pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim postno medeno srce. Za kolač je potrebno 300 ml vode, 50 ml ulja, 200 g brašna tip 400, 200 g šećera, 4 kašike pekmeza od šljiva, 2 kašike kakao praha, 1 kaščica cimeta, 1 prašak za pecivo i 1 vanilin šećer. Prvo ću pomešati suve sastojke. U brašno sam dodala prašak za pecivo i pomešala, sada ću prosijati brašno. Dodat ću vanilin šećer, cimet, kakao i šećer. Dodat ću vodu i ulje i sve ću lepo izmešati da nema grudvica. Dodat ću pekmez od šljiva i sve lepo izmešati. Pleh sam obložila papirom za pečenje, veličina pleha je 20x30. Sipat ću pola smesi. Kolač ću staviti u zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče oko 10 minuta. Preko vruće kore ću premazati 6 kašika pekmeza od šljiva. Preko pekmeza ću sipati drugi deo smese za kolač. Vratit ću kolač u rernu da se peče na istoj temperaturi oko 20 minuta. Proverit ću čačkalicom da li je pečen. Kolač je pečen. Istopila sam 150 g posne čokolade sa 3 kašike ulja i preliću kolač. Ostavit ću kolač da se ohladi i glazura stegne. Ovaj kolač je ukusan, mekan i veoma lep. Brzo i lako se napravi, a još brže pojede. Odličan je u svakoj prilici, bez obzira da li postite ili ne. Obavezno ga isprobajte. Vidimo se sa novim receptom. Prijatno!